je, stole? Kako ideš počest, toj, brate drage? Mogao sam te satrat? Gdje sam valio, gdje sam krenuo, dozao, još da uzletiš ovdje, jel? Ajde, da te pitam, je li ovo taj traktor što ti kupio novi, a? Jes, to je taj što sam kupio, samo ovaj nije nov, nego polovan, brate, ali kaj nov? A, jel, a od koga si ga kupio, jel, a? E, kad ti rekao, ne bi znao, možda bi znao. Od onoga Čiverce, brat. Čiverce, gore. Znaš ko je taj? Saprdovi Čiverce, a? Nije, brat. To ti od Svete, Zale, Svekrve, Kume, Soke, brat. A, Čiverca što šverca traktorima, brat. Znam. Daj, Čiverce. A znam, radio sam ja njemu nešto, radio sam. A, gdje si pošao, jel? Gdje si krenuo? Krenuo dole u, ovaj, u zadrugu malo da kupim mekinja ovoga stočnog brašna, brate, i da uzmem neke potrepštine za kuću. Da. Smilji to. Gdje si ti krenuo, brate? Ja krenuo tu kod komšija Jove. Gdje idem kod njega da vidim kako je, kako mi je familija to. Ovaj, mogu sam me povesti, idemo dolje u istom pravcu, da sjednem tu neđe pa da me podeš. Usput bi te nešto pripitao, znaš. Slušaj, stane ja. Povezom ja te, brate, neđe, jedan sit za mene, brate. I aj požur, brate, pitaj, žurim, zatvorit će zadrugu, pa ubit će me se vidjeti kad dođem kuć. Aj, pitaj, brže. Znači, neđe da me povezeš, a? Ama, povezom, ali neđe sjesti, vidiš, samo jedan sit ima. Dobro, radio. Ovdje te pitam, vidim imaš kosačicu. Ima. Da mi pokusiš dođi ispod kuće, imam jedno tri duma. Narasla mi trava do ovdje, ostala mi nikako da je stignem ovaj, to urate. A ti znaš Dobrilu. Dobrila se boji zmija, pa ne smije proći tu nikako ovaj, a i kaže ona meni, kaže, aj stane, kaže, pokosano, uće se lisca onu travu, di će nam svu perat, svu kokolj, pa rekao da te pitamo, ćeš nam doći to ovaj, pokusiš, jedan dan, a? Slušaj, stane, brate, taj. Ovo je traktor za fine stvari, da. Za otić, brate, na zbora. Za otići u zadrugu. Malo nešto sitno porat potanjirat, a nije, brate, da ja dole razbijam tvoja ta strnjišta, potrga ja traktor, brate, dragi. Znači, moja te trava teška, a? Nije dobra. Pa, stane, brate, teško, ne mogu ja uništi ja traktor tako, brate. A, uništi ti traktor tako. Znači, nećeš? Pa. Dobro, radija. Ajde, bježi. Zatrbat ća te, brodija. Zatrbat ća te. Ajde, bježi. Šta je rade? Neće da upali, a? A nije to, nego ovaj... Ja to malo zaholcavam, naš, klipovi i zamajac. Ne može to odmah tako spaliti voziti, moj stole. A je što pričaš? Klipovi, zamajac. Pa čujem ja, neće to da upali, ne volja to ništa, to je crklo. To neće da upali, Stojene, slušaj mene ovako ti sad, brat. Da. Ovdje se dešavaju razni fizički procesi. Ej. Tu ide sve po redu, tu mora, ne možeš ti voziti to tako kak ti još, brate, tu se mora znati ko šta gura, gdje šta ide, gdje šta isparava, gdje diše, šta radi. Nije to samo sjedi goni, o ti što, to je batalio za pol sata odmah. Men to pričaš? Jes. Kakva fizika, kakvi procesi, ma vidim ja, to ne volja ništa, vidim ja, ne mora to upaliti, to nije ništa, nego ti to zamataju 10 maraka pa gurneđe u jarak, ali nemoj moj jarak. U svoj jarak gurni, ha? Da gurnem u jarak, veli? U jarak, nego šta, ili u jarak, ili, brate, nađi majstora. Pa jes, da? Jes, trebao bi majstor. Trebao bi, jes. Znaš ti nekog majstora, a? Šta će ti majstor rade kraj mene? Aja. Ti znaš popravljati traktore? Ja znam sve popravljati, pa ti znaš da sam ja majstor za sve radne mašine i za sve alatke. Pa ko će nego ja, znaš da ja to sve radim, a? A gdje ti to sve nauči, stole? Gdje nauči? Znaš ti da sam ja upisao onu mehaničarsku školu, a? Znaš, prat lud, znaš? Znam da ste izbacili u drugom razredu odmah, ha! A zašto? Znaš da sam ja u drugom razredu znao više od njih profesora, jel znaš to? Pa su oni me izbacili, pa to je sve dolje klopovu u onim dolje školama, dobro, to niko ništa. Dobro, u redu, ovaj, bil znao, ovo je moj mišta, a? Bi, brate, kako ne? Pa to je za mene, to je igračka za mene, ja to čas posla, evo viš. Ja već sad znam šta je njemu, evo. Bil pogledao, molim. Kako ne bi, bil pogledao, ali ovaj, reče li ja te malo prije da će ja tebi zatrbati, jel radi? Reče li ja tebi? Pa jes, rekao si. E, stole, izvini,
Slušaj, doći ti po kosti ono strnješte dole iza kuće. Jel važi, brat? Aj, važi. Ja i te popravi traktor, a ti meni doći po kosti strnješte. Važi. Važi. Aj, sad pogledaj šta mu je lebat. Aj, maksu, dakle. Aj. Aj, maksu. Planja se. Drži ovaj štap. Ima nafte on, a? Ima, brate, nafte koliko dvolja. Juče je sipao. Juče je sipao, a? Jes. Deljer tamo malo vidi, ono, vidjer malo tamo. Ovo je dobro. Dobro, dobro. Gube dobre. Jes, brate. Pravo dobro tako. Ne znam šta bi moglo biti. Pa ne znam, ja mislim... A? Ja mislim da je to nešto... Ovaj... Upali si njega, stari! Upali je, svaka čast! Aj, siđi, pa da idem u zadru! A, ne! Valjam ja njega prvo pravodat! A vidim je li on isprava, da? Da! Viš koliko spoja što gaz, idem ne daš ništa! Mara vidim je li on isprava, ja će njega ostati kod njega, kod ove osobe! Pa ti na vrni! Dođi kasnije! Pa čekaj, aj povezi me da je ove dove! A ne verim na to! To! Zato što je ovo ljekasnije, sam si rekao da ja ne... Ne mora budi čovjek svjeto ovdje. Ode! Ode ja, baj, moj! Ti ti čekaj, trebao ste po... Ajde!